Au, čoveče, koliko si godina imao ovde, a? 18. Ćao! Ćao. Helena. Nikola, drago. Ćao, Mateja. Helena. Ti si isto unuka operatorka. Da. Ovo smo ti moja baka i ja. Kako ste slatke, a i ličite jako. Da, neko mi baš emotivno Ćao. slika. Ćao. Lazar. Selena, drago mi je. Ćao, Lazar. Ena. Baš mi je drago. O čemu to pričate? Evo, pokazujem mi sliku sa svojom bakom. Joj, kako divno. Da, baš je Imam ja bilo. jednu sa bakom. Baš sam mala. Kako ti je lepa majčica. Šta ti je to nešto upalo ovako? Da, mislim da je neka buba, iskreno, ne sjećam se. Predobro. Šta misliš, hoćete provaliti? Pa valjda neće, pokušat ću malo da promenim glas. Čuje me svaki dan i onda malo se plašim zbog glasa da će da ga prepozna. Ja isto mislim da će me prepoznati, ali pošto malo lošije čuje, to će me spasiti. Mi se vidimo skoro svaki dan, mene će sigurno da probam. Ti ćeš definitivno morati da promeniš glas. Reći ću, dobar dan, ovde je Nikola iz NLB Komercijalne banke. Šta misliš? Može, ali bih ja malo još produbio glas. Još dublje. Aha. Samo još jednom da prevrtim u glavi šta sam želeo da kažem. Halo. Molim,